Manifestacija Dani evropske baštine već 20 godina svake jeseni oživi u Beogradu. Mnoštvom programa uspe da odgovori na zadatu temu i time nas svrsta u raznolikost nasleđa, kultura, običaja, sveukupne baštine evropskih naroda. I dok je upravo u toku ovogodišnja manifestacija, mi vam prikazujemo kako je to bilo prošle godine, kada je tema bila održivo nasleđe. Naša kuća odškrinula je vrata Radio Beograda i kroz promociju knjige Škola zvuka, a potom i stručno vođenje, prikazala prošlost, sadašnjost i budućnost sopstvenog zvuka kao kulturno nasleđe koje baštine. Stručni vodiči na ovoj turi, kako učenicima i studentima stručnih škola i fakulteta, tako i ostalim zaljubljenicima u zvuk, bili su zaposleni u Radio Beogradu. Počev od autora knjige, Zdravka Maljkovića, preko iskusnih profesionalaca Radio Beograda, koji poznaju svaki kutak, hodnik, svaki zapis i takt ovog zdanja i koji ga čuvaju za buduće generacije kao kolektivnu prošlost, kako naše, tako i evropske baštine. Beskrajno mi je velika čast što ste tu. Hvala vam što ste došli u Radio Beograd. Pa samo par kratkih nekih napomena u vezi možda sa istorijom radi i sa ovom zgradom u kojoj se nalazimo. Primetili ste, bili ste u jednom njenom kraku, sad ćete ići u drugi krak. Zgrada je očito građena na oštrom uglu između Svetogorske i Hilandarske ulice, nosi adresu Hilandarska broj 2. Mi smo bili sad u ovom Svetogorskom delu, u Svetogorskoj ulici, gde je bilo predstavljanje knjige Zdravka Maljkovića, a sad studiji za snimanje u kojima nastaje ta čarolija zvuka, za snimanje muzike, za snimanje drama i tako dalje koji ćete obići, su na ovom drugom kraju. Zgrada je projektovana 33. godine, tada je napravljena, arhitekta je Bogdan Nestorović, nije u njoj bio Radio Beograd, bio je zanatski dom. Zgrada je funkcionisala jedno vreme kao udruženje zanatlija, artizana, jel? I kao u hotel takođe. U tom smislu bilo je teško adaptirati je posle kada je Radio Beograd se preselio u nju, gde smestiti studije, gde smestiti redakcije za novinare i tako dalje i tako dalje, zato što su recimo tamo gde su sad redakcije novinara ili gde je naš desk, tamo su bile hotelske sobe. Ovde iza nas rekonstruiše se sada kamena sala, koja je zaista ono priča za sebe i jedna vremenska kapsula u koju kad uđete zaista se osjećate kao da ste u 30. godinama. Ona je bila zapravo recepcija, odnosno foaje tog ekskluzivnog hotela u to vreme i to se vidi i u štampi iz tih godina. Tamo gde ćete otići sada u jednom trenutku, jedni od vas, u Studio 6, tamo je recimo bio bioskop Pavala, predratni bioskop Pavala. I tačno ćete moći da vidite ispred foajea jedno mesto koje je bilo kao biletarnica gde su se prodavale ulaznice. To je sve i moćete na samom ulazu u Studio 6 da vidite i put koji, odnosno merdevine, stepenice koje vode ka kućici kinooperatera koji je u to vreme puštao film. 1. oktobra 1924. godine sa radom je počela radiotelegrafska stanica Beograd Rakovica, studio bio u Knez Mihajlovoj, predajnik u Rakovici, brdu nadomak Beograda, kako je tad bilo, jel? A od 1929. godine Radio Beograd je smešten u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti, odnosno u toj zgradi u Knez Mihajlovoj ulici, gore na 4. i 5. spratu. Drugi radio, Zender Belgrad, nemački vojnički okupacioni radio, koji je emitovao program iz jedne druge zgrade u ulici Kneza Miloša današnjoj, tamo gde je Savezno ministarstvo inostranih poslova na uglu sa Birčinom, predivna jedna zgrada, na 5. spratu i pre toga je tamo bila kratkotalasna stanica presbiroa, centralnog presbiroa Kraljevine Jugoslavije. Zender Belgrad je poznat po tome što je emitovao onu čuvenu pesmu Lili Marlen, koju su slušali i recimo vojnici na afričkim i na istočnom frontu i koji su takođe ne samo nemački vojnici nego i saveznici, rekoh. Dakle, prosto je bila ogromna baza
slušalaca i tog vojničkog radija, koji ta pesma im nekako osmirivala ih je, ulivala im je nadu, dizala moral u borbi i tako dalje. Po oslobođenju, Radio Beograd se preselio u ove prostorije 1947. godine. Znači, od tada je Radio Beograd ovde. Danas ćete imati priliku da posetite, recimo, fonoteku, zvučni arhiv Radio Beograda, gde se čuva neizmerno blago, mnogo više o tome će vam reći moj kolega Đorđe Brkić. Posjetit ćete studija Radio Beograda i to ona najatraktivnija, najekskluzivnija za snimanje muzike, najnovija, najopremljenija, Studio 6 čuveni i Studio 13 za snimanje muzike, odnosno Studio 8, dramski studio Radio Beograda, koji je specifičan, vidjet ćete i po svom interijeru između ostalog. Nedavno su renovirani i mislim da je zaista idealna prilika da ih vidite. Fonoteka je spuštena ovde i ovde je, znači, od 51. do dana današnjeg. Ovde, gde se vi sad trenutno nalazite, je kartoteka Radio Beograd. Sve što dolazi u, i što je dolazilo u Radio Beograd je popisano. Ovo su vam ovde, možete da vidite, evidencijone knjige. Znači, od svake trake, svake ploče, sve što dođe, ubacuje se, ubacivalo se u te knjige i dan danas. I onda se, evo ovako, raspoređivalo po kartonima u ovu kartoteku zbog lakšeg snalaženja. Pa tako, recimo, imate ovaj deo kartoteke gde je ozbiljna muzika, ovde iza vas je zabavna muzika, ovde je narodna muzika, ovamo je dečija, efekti. Tako da vi nekad kad su radili muzički urednici, saradnici ili već ko, kad je hteo neku emisiju da napravi, sad mu je trebalo nešto od muzike, dolazio je ovde, silazio, pa recimo tražio je, ne znam, Čajkovskog ili nekog. Po ovom kartonu su, na ovim kartonima su svi podaci o tome šta se nalazi na kom nosaču zvuka. Svaki karton ovde ima broj, nosač zvuka ima broj i čovek je, ili žena, jel, dobijao je taj nosač zvuka, nosio na program, emitovao na program. To više nije tako baš, to se više tako ne radi, pošto smo, jel, tehnika je napredovala. Pa sad sve imamo u elektronskoj formi, tako da celokupna kartoteka Radio Beograda se nalazi u elektronskoj formi. To su naše baze koje služe za pretragu, jel? A ovo je, pa eto, kao neki raritet. Fonoteka posudila je negde oko 75.000 ploča i negde oko 65.000 traka. I mi se trenutno nalazimo u procesu digitalizacije, gde smo mi digitalizovali kompletnu narodnu muziku i zabavnu muziku. Sad radimo na digitalizaciji dramskog programa, a ostala nam je klasika koja ima nekde oko 25.000 traka klasične muzike, tako da je to jedan proces koji traje. Ovo je ploča iz 1903. Evo Dobrica Milutinović, Don Ramiro. Evo kako izgleda sa jedne strane. Evo kako izgleda sa druge strane. Eto, ne znam, jeste imali prilike da vidite. Oni sad, naravno, nisu upotrebi, ali eto, to je kao neka zanimljivost. Evo, ovde piše da je u Hanoveru radio. Se puštala samo sa jedne strane? Da, da, samo sa jedne strane. Don Ramiro konja jaše u mladinskom bujnom žaru, a pita ga sedi sluga, kuda tako gospodaru? Kroz mračak, pogled starčen od dvora sure stene, tu boravi draga moja i poziva noćas mene. Krajem 30. godina radio je ovaj, kupio neku aparaturu za sam da izdaje. I sami smo rezali ploče. Masa ploče je nestala u bombardovanju. Međutim, jedna ploča, evo ovu ploču sad što ću vam pokazati. Ovde na ovoj ploči, ovo je decelitna ploča. Evo vidite kako je malo drugačija, lakša je, slobodno je. Na ovoj ploči se nalaze vesti Radio Beograda iz 40. godine, gde je Zlatica Baltić, tadašnji spiker Radio Beograda, čitala te vesti. I mi smo to, imamo te vesti kao digitalni zapis. I sad niste u prilici, ne mogu ovde da vam pustim na drugo mesto, inače vesti su i od politike, od vremena, od sporta, kompletne vesti Radio Beograda. Eto, tu ploču smo dobili od njene ćerke,
Ne znam da li neko ima još ovakvu decelitnu ploču, ali eto mi je imamo. I hteo sam da vam kažem, možda Ranko vam nije rekao, u početku je Radio Beograd išao, emitovao program te 24. godine, utorak, četvrtak i subota, a tek od 29. godine je počeo redovan program Radio Beograd. Beograd. Prema obaveštenjima Beogradskog lista politike, kroz nekoliko dana obnarodovaće se uredba o organizaciji i kontroli spoljne trgovine. Ona će biti prilagođena novom sistemu privrednog života koji treba da sadrži izvesne principe diktirane i planske privrede. Budimpešta. Agencija Stefani saopštava da se u celoj Mađarskoj priređuje manifestacije povodom vraćanja Transilvanije. U toku jučerašnjeg dana u svima crkvama održane su propovedi u kojima se ističe istorijski značaj sadašnjih događaja. Mađarska štampa posvećuje duge članke ovim svečanostima. Nadamo se da će i vama prijati muzika iz doba početaka Radio Beograda. Dobrodošli u Studio 6. Ovo je naš najveći studio, muzički naravno, u kome vežba Big Band, znači ovo je otprilike njihova postavka, Big Band tu proba, snima. Inače, ovo je studio koji je inače poznat po tome ko gleda televizor, održavaju se koncerti. To ono kad u ćošku piše Studio 6 na trećem programu našeg RTS-a. Ovde bude scena, tamo publika i praktično znači rade se muzička snimanja. Ranije su ovde bili i narodnjaci, ali smo premestili u nov studio, pa smo se tako samo džeziramo i bavimo se koncertima. Inače, ovo je naš najveći studio u kome su zapravo snimali i dolazili, ako se gleda od bivše Jugoslavije, svi ko je nekad nešto značio i bio poznat, kad tad bio ovde. Konkretno u ovom studiju je nekad bio bioskop. To je bio bioskop Avala u okviru zadružnog doma. Kada je zgrada pripala Radio Beogradu, od bioskopa je napravljen studio koji je i do dan danas muzički studio. Ovakav izgled i ovakva akustička obrada je znači, posljednji put rađena negde 70. godina kada je uvođena višekanalna tehnika. Naravno i pre toga se bilo ono prvo je bilo mono, pa stereo, pa četvorokanalna, ali prava višekanalna tehnika kada je ušao 24 kanala magnetofon i kada je moglo da se ozbiljno sinhronizuje, tada je urađena postojanje ova akustika koja i dan danas nije nešto mnogo menjena. Što se tehnike tiče, ona je renovirana 2017. i tada smo se skroz digitalizovali i tamo je znači urađena totalno nova akustička obrada. Ova akustika kakva je sada rađena, to je rađena znači negde 70. godina. Sada savremena studija se malo prave da budu akustičnija, a ovo je dosta zaglubljeno. Tada je bio trend, kada je uvedena višekanalna tehnika, da separacija između instrumenata bude što bolja. Znači da se što više dobije direktnog zvuka svakog instrumenta, da što manje smetaju oni instrumenti, naravno oni će se čuti, ali je da separacija bude što bolja. To je dobro gledano sa strane tonmajstora koji gledaju da imaju što čistiji i što direktniji zvuk. Međutim, za muzičare je teže jer se onda oni međusobno lošije čuju. Jer je toliko gluvo i onda kaže, ne čujem onoga tamo. Međutim, vremenom se oni naviknu, pa to naravno budu dobri snimci. Mi smo malo zamračili da bi se bolje sto video.
rekao sam da je tamo poslednje renoviranje bilo 70-ih godina kada je uvedena višekanalna tehnika. Sad kada je ovo digitalizovano, ono tamo nije mnogo menjeno, ali je zato ovde sada totalno odrađena akustika, tako da više nema staklene vune kao akustičkog izolatora, nego je azmafon. I stavljena je sasvim nova digitalna tehnika, s tim što je išlo se da bude bukvalno sve digitalizovano, tako da ništa od analogije nije ostalo. Mi smo ranije imali takozvane eho ploče, koje je bio pravi analogni najbolji reverb, međutim, idejom da se sve digitalizuje, one sad više nisu u upotrebi. Inače, ovde konkretno se nalazi 100 marke Studer, to je verzija ova Vista X, to je njihov najbolji 100 koji imaju i pravi muzički 100. Njegova veličina je znači, ovaj centralni deo, a ovo su dodaci, ovde ima 3, gde može znači, da bude još veći 100 ako je takva potreba. Međutim, ovo za ovaj studio zadovoljava sve, posebno to što ima do 6 lejera, tako da je to sasvim više nego dovoljno. Inače, pored stola, znači ovo je ekran, odnosno grafički kontroler samog stola. Za digitalni sto se zna da je praktično sto daljinska komanda za procesing. Inače, ovde kad izađete vidjet ćete frame-ove i procesore, znači bukvalno sve DSP-ove gde se odrađuje taj procesing. A inače, ovde u tehnici sedi samo, znači, to majstor, producent, eventualno autor i nema mnogo gužve. Snima se inače na Pro Tools i praktično to, i to je sad postala standardna oprema. Ništa me ne bola, samo mi se strana, to zle džore stara. Radim već 13-14 godina muzičku produkciju, uglavnom narodni orkestar, veliki, ali s vremena na vreme i džez orkestar i simfonijski, i hor i kolibre, pošto su to sve naši ansambli. Ovo mi je Studio 13 Radio Beograda, koji je otvoren prošle godine negde u ovo doba. Nova digitalna tehnika, lepo urađena akustika prostora, to je profesor Drinčić radio i baš se potrudio i uspeo u tome. Studio kao studio je odlično urađena i razlika između šestice i trinestice jeste u vremenu reverberacije. Ovde je nešto malo veće, 1,2, pošto vi to sve učite pa znate. Prostor je mnogo bolji nego u šestici u kojoj ste bili malo pre, pošto je veća zapremina, samim tim je zgodnije za rad. Odnosno, kad slušate, trpi veći zvučni pritisak i onda je zgodno za rad. Zanima da čujete nešto što je izašlo odavde, a posebno, pošto ste jako mladi ljudi, volio bi da čujete Narodni orkestar RTS-a kako zvuči. Da. Evo. Ovo niste očekivali, jel? Sad hoću da vam objasnim, ja pre nego što sam počeo da radim ovaj posao nisam nikad slušao narodnu muziku i nisam imao pojma šta je to. A ono što je zanimljivo za RTS-u Narodni orkestar jeste da gaje tradicionalnu muziku Balkana. Znači ne samo srpsku, nego gaje Makedoniju, Bosnu, Bugarsku, Rumuniju, Mađarsku, sve sviraju. Obrazovani ljudi, školovani, instrumentalisti ponaosob su super. Ovo inače opus Šišiću, koji je nekad bio šef velikog narodnog orkestra RTS-a, pa se zove Sajn Tim Šiletov Splet i čovjek je bio virtuoz nešto pandam Paganiniju. Mislim, užasno je brzo mogao da se svira, što je bilo nevjerojatno za to vreme. I onda, eto, to je ta numera, inače,
prošli takton si dobilo prvo mesto, što sam ja jako ponosan na to. A kako bi se zvalo? Zvalo bi se Drp lista. Drp lista? Jeste. Snimanje teksta vam je najvažnije u radiodrami. Ako pogrešno snimite tekst, znači krećete sa greškom, koja je malo teže ispraviti. Mislim, može da se ispravi, ali trebaće vam puno truda. Bitno je da slušate puno radiodrama, da čitate. Totalno je drugačiji pristup snimanju radiodrama u odnosu na pozorište, u odnosu na film, pravljenje matrice, pravljenje efekata, pravljenje atmosfere, pravljenje svega. Zato što u radiodrami nemamo sliku. Znači, sada to nam kažemo, to nam je. Znači, moramo da dočaramo prostor, vreme, moramo mesto gde se snima, gde se radnja radi. Znači, sve moramo samo tonom dobro. Znači, to je, kako da kažem, to je najteža varijanta. Za glumci isto najteža varijanta, snimanje teksta za radiodramu. Ukoliko reditelj i ton majstor ne znaju da postave glumca na određeni odnos prema mikrofonu, napriče grešku. Znači, kad snimamo unutra, snimamo u studiju, kad se dešava radnja napolju, idemo u gluvu sobu, radimo u gluvu sobu. Znači, zašto da bi posle mogli da dodamo atmosferu ulice, šume, bilo gde se, ne znam gde se dešava. Naučite da slušate, ne da gledate instrumente, nego kad radite, naučite da slušate. Zato bih vam preporučio da slušate radiodrama. Ima mnogo interesantnih. Znači, za vaše obrazovanje, mi smo radili i Crnjanskog, i Andrića, i Njegoša, i sve živo. Znači, imate 6-7.000 drama. Od toga možete nađeti na YouTube-u barem 500 dobrih. Slušajte, jako su interesantni. Znate kako se snima drama? Ne znate, naučit ćete. Prvo dramaturg sredi tekst, znači adaptira ga za radio. Znači mora se adaptirati drugačije adaptacije za TV, drugačije za pozorište, drugačije za radio. Onda to reditelj uzme, napravi podelu, dođu glumci. Ovde snimamo glumce, ceo dan snimamo glumce, znači pravimo scene. I onda ulazimo u montažu. Izmontiramo prvo scene čisto i onda ulazimo u montažu. Znači muzika, efekti, i tako da, onda sa rediteljem i muzičkim urednikom se radi drama. To je trojka koja posle radi finalni deo. Kad god hoćete, možete dođete ovde, najavite se, stavimo vas na spisak, dođete da vidite neka drama kad se radi, kako se radi. Čisto da osetite ako vas interesuje. Ko je bolji? Ko je bolji? Kada su se utisci slegli, zamolili smo autora knjige Škola zvuka Radio Televizije Srbije da prokomentariše ovu nesvakidašnju posećenu promociju, bar kada je u pitanju stručna knjiga, koja je privukla mnogobrojnu publiku. Sam Maljković nam je kroz priču o nastanku ove knjige i svom životnom i profesionalnom putu ispričao mnogo više o sopstvenom otkrivanju zvuka, o zanatu koji se uči jednako kroz rad i kroz stalno usavršavanje,
o nastajanju katedre za snimanje i dizajn zvuka, o digitalnoj eri zvuka i novim zvučnim generacijama. Od kad je katedra za zvuk osnovana 1997. godine, zvuk u medijima, na radiju, televiziju, pozorištu, na filmu je postao jako popularan. Nije on postao popularan bez nekog valjanog razloga. Postao je popularan zato što je to jedno veoma kreativno zanimanje. Onoga trenutka kada su ljudi počeli teoretski da se bave zvukom, nekako se zvuk otvorio pre svega profesionalcima, a onda i mladim ljudima. Shvativši koliko je to kreativno zanimanje i sam radeći taj posao, meni jeste bila ideja da napišem ovu knjigu, da ostavim jedan kroki kako se nekad radilo u analognom vremenu, kako se to danas radi u digitalnom vremenu, da kroz razna zanimanja upravo predstavim zvuk na jedan svojevrstan način, što teoretski, što kroz formu intervjua. I ja sam znao da će mladi ljudi i uopšte zaljubljenici u zvuk da će se odazvati i da će im sve ovo biti jednostavno interesantno. Ja znam koliko ljudi vole zvuk, susrećem se svakodnevno i na poslu i na fakultetu i na raznim mestima i ljudi jednostavno obožavaju zvuk i meni je jako drago da nekako smo malo uspeli da smanjimo primat slike u odnosu na zvuk u audiovizuelnim medijima. Kada sam se zaposlio u Radio Beogradu, ti moji početni poslovi na Radio Beogradu nisu bili nešto preterano inspirativni, pošto sam se zaposlio kao fizički radnik. Ali u to vreme nije bilo škole zvuku i tada se znanje prenosilo kao i za ostale profesije s kolena na koleno. Ko je bio zainteresovan, veoma brzo je uspeo da uđe u tu u sferu toga posla, pogotovo što sam se ja zaposlio u terenskoj grupi Radio Beograd, što je podrazumevalo snimanje, prenosi i ozvučavanje govornih, muzičkih i emisija kolažnog sadržaja. Što je opet sa druge strane podrazumevalo da ako se bavite terenskim poslom, da bi na kraju odradili svoj deo posla, vi morate da dobro pripremite posao. Koliko kroz proces predprodukcije, koliko pred proces samog snimanja. Moj odnos prema zvuku mislim da ima tri početne faze. Ja se nadam da su početne, da će se desiti još neka. Prva faza je moje zapošljavanje u Radio Beogradu. Druga je upis na katedru za snimanje i dizajn zvuka, a treća je kada sam završio taj fakultet i u stvari kada mi je to sve teoretsko znanje počelo da se sleže u meni i kada sam nekako počeo da ih stavljam, svo to znanje da stavljam u neke određene grupe, da to znanje primenjujem u praksi i onda da kroz knjige, pre svega Stereofoniju, teoriju i praksu koju sam pisao s mojim kolegom Ljubinko Gordićem i sada ovu, nekako da to vraćam nazad u teoriju. Profesor Richard Merz je u stvari uradio jednu ogromnu stvar za sve nas. Znate, on je od 1977. godine se borio za otvaranje katedre za snimanje dizajna zvuka. Jer je zdravo logično, ako uzmemo, tada Fakultet dramskih umetnosti se zvala Akademija za televiziju, film i pozorište. Ako pričamo o auditivnim i audiovizuelnim medijima, da li je to radio, pozorište, film, televizija i tako dalje, prkosi se sa normalnošću da se ne izučava zvuk kao jedan poseban vid umetnosti, jer to jednostavno nije normalno. On je uspeo da se izbori, nažalost, 20 godina kasnije, 1990, ali 20 godina je on bio uporan da iznese to što je izneo na svojim leđima, s jedne strane, da paralelno
sa time radi na televiziji Beograd. Znate, on je uradio preko 15.000 emisija, obradio, izmiksao, dizajnirao, sinhronizovao. To je jedan veliki i ogroman napor. Da ne pričam da je na početku da su ljudi koji su bili u toj komisiji, da su smatrali početkom 80-ih godina da zvuk treba da se izučava na elektrotehničkom fakultetu. Što je nonsens. Jer zvuk mora da bude tamo gde se on i koristi. Ali to je svakako umetnički fakultet i to je svakako fakultet dramskih umetnosti, jer tamo je ekipa, tamo su glumci, tamo su producenti, tamo su reditelji, tamo su svi oni koji treba da budu u procesu kreiranja jednog audiovizualnog medija ili audiovizualnog dela. Sve jedno je. Tako je da je on uspeo da se izbori. Od tada, od 1997. godine, slobodno može da se kaže da je počelo jedno novo savremene brojanje vremena što se tiče zvuka. Katedra je na kraju se ispostavila otvorena u jednom pravom trenutku i doživjela je veliki bum. Taj bum je doveo do toga da se lakše pređe iz analognog u da se lakše koristi, lakši prelaz iz analogne u digitalnu tehnologiju. Jer upravo, pošto smo mi malo kasnili zbog svih naših historijskih dešavanja za svetom, upravo u tom trenutku se desilo to dešavanje. Opet morate da znate da ja ne znam koliko je ljudi završilo taj fakultet, veliki broj. Koliko se škola, srednjoškolskih ustanova, viših škola, fakulteta koji imaju katedru za snimanje i dizajn zvuka otvorilo, on je svim tim ljudima uspeo da izdigne zanimanje na jedan viši umetnički nivo. Meni je mnogo pomoglo što sam sa 12 godina staža upisao katedru za snimanje i dizajn zvuka na Fakultetu dramskih umetnosti iz jednostavnog razloga, zato što sam stečeno znanje mogao da koristim u praksi. Ja sam studirao sa mladim ljudima koji nisu imali priliku da teoretsko znanje provere u praksi, pa sam im pokušavao, radeći moj posao, da ih vodim sa sobom, da im pokažem kako to izgleda. Kada sam završio fakultet, moj kolega i ja smo shvatili da postoje neke male rupice u tom delu obrazovanja, odnosno da ne postoji literatura na srpskom jeziku. Iz tog razloga smo počeli da pišemo stereofoniju, teoriju i praksu i kako su se izučavanja određenih tema proširivale u mom umu, ja sam shvatio da postoji postoji način kako može da se pristupi zvuku, a da se pritom teoretsko znanje vrlo lako praktično primeni. Moja predavanja na Fakultetu dramskih umetnosti su zasnovana na dualnom obrazovanju. Snimanje i dizajn zvuka za radio je glavni predmet. Studenti imaju 6 sati nedeljno, što podrazumeva da jedan dan utorkom, u konkretnom slučaju, imamo 3 sata, radimo teoretski deo, ali petkom obavezno taj teoretski deo prođemo kroz praktični deo. Jednostavno, samo tako studenti mogu da razumeju šta je zvuk i koja je primjena zvuka u kreiranju programskog sadržaja. Ja sam i ton majstor i dizajner zvuka. Jer u različitim poslovima, kao što, na primjer, prenos fudbalskih utakmica ili, kako bi rekao, na primjer, nekim govornim snimanjima i tako dalje, dizajn zvuka ne postoji. Jednostavno, ja tu ne mogu da budem dizajner zvuka. Ali, u nekim složenim projektima, u nekim spektaklima, normalno da postoji prostor za dizajn zvuka i onda tu svakako dizajner zvuka jesam. A kod nas se vodi polemika i često se raspravlja da li je dizajner zvuka u stvari drugačiji naziv
za zanimanje ton majster. Ja mogu da vam kažem samo svoje mišljenje. Ja mislim da nije. Razlika između ton majstera i dizajnera zvuka je u tome, pošto se ljudi koji počinju, ja sam rekao da sam počeo kao fizički radnik, počinju kako vremeno počinju da, da uče posao, onda su snimatelji zvuka, pa su mikseri zvuka i tako dalje. Postoji određena vrsta gradacije i ton majstor je bio vrh tog nekog brega i ton majstor je podrazumeo da je čovek apsolutno profesionalno može da odgovori svakom zadatku, što svakako to i jeste. Ali, ton majstor je čovek koji ima praktično znanje, koji ima teoretsko znanje i koji realizuje ideje drugih autora. Dizajner zvuka je čovek koji ima teoretsko znanje, koji ima praktično znanje, koji ima iskustvo, ali je edukovan i učio je oblasti iz drugih umetnosti koji se oslanjaju na posao koji radi. I on nije samo realizator, nego je to čovek koji nadograđuje tuđu ideju, autorsku ideju, zvukom. Suza mi je krenula u oku. Ono što je za mene lično bio najveći izazov, to je svakako 90 godina Radio Beograd. Ako vam kažem da sam ja propušio posle 11 godina u predprodukciji i pripremi toga posla, onda ćete verovatno... A nije baš da nisam imao iskustva, mislio sam da sam prošao sve, međutim nisam. Jer na Bini, na sceni, to je stvarno bilo glamurozno i to je bilo predivno i to je bilo prelepo, ali su se našli 7 orkestara muzičke produkcije. Big Band RTS, Simfonijski orkestar, Narodni ansambl, hor, dečji hor i hor Kolibri. Sa glumcima, izvođačima, voditeljima, sa ne znam kim sve. I onda su na kraju svi zajedno izvodili jednu numeru. I sve se to namestilo pred premijeru, svetsku premijeru filma Sunčanica Nikite Mihalkova, koja je, na primjer, bila sutradan, pa smo mi mogli dan ranije samo da uđemo u Sava centru, pošto je bilo u Sava centru, ali posle nekog koncerta koji se završio 11 uveče, pa smo mi tako sve namestili tih 100 i nešto mikrofona, uspeli nekako do 4 ujutru, onda Nikita Mihalkov želeo ipak da pogleda, čuje kako se to u Sava centru čuje taj film, da smo isklonili jedno pola od svega toga, da bi on mogao čovjek da pogleda, pa smo onda vratili i to je bilo za mene jedan veliki profesionalni izazov i meni je drago sad iz ove perspektive, mada tad u tom trenutku baš nisam imao to mišljenje, što smo uspeli da prođemo kroz sve to, što je bilo to sve sjajno i na kraju krajeva što se predstavio radio na jedan sjajan način, jedan dan danas, i dan danas tu emisiju, taj direktan prenos pušta mojim studentima. Iz jednostavnog razloga, zato što su iz te emisije učimo mnogo toga. Učimo šta je u historiografiji Radio Beograda, učimo šta je Radio Beograd, učimo koliko programa ima Radio Beograd, koje su sve zanimanja koje se radi u Radio Beogradu. S druge strane, bavimo se tim produkcijskim delom predprodukcije i produkcije. Učimo o ozvučavanju, monitoringu, izboru i postavku mikrofona u određenim akustičkim prostorima. Tako da je to jedna divna emisija gde možemo, tako reći, čitave godine da se bavimo samo njom i da sagledavamo poslove iz različitih perspektiva. Što se tiče onoga što je najlepše, znate, ja mnogo volim svoj posao. Meni je sve lepo. Thank you.
svakako jeste. Pa svakako jeste. Ja sam u svakodnevnom kontaktu sa mojim studentima, sa mladim ljudima. Znate, pogotovo i putem knjige, mnogo mladih ljudi mi se javlja. Mislim, svakakvih ljudi, ljudi iz struke i ljudi zaljubljenika u zvuk, zaljubljenika u medije. I jednostavno, zvuk je postao s razlogom popularan. Ja mislim da u Srbiji ima 8 škola srednjih koji se bave dizajnom zvukom. I da su te škole koje jako dobro rade, prevashodno, nisam upoznat sa radom svih škola, ja stvarno moram da pohvalim školu iz Sombora, jer upoznat sam na način kako profesorka sa njima radi i moram da priznam da oni imaju veliku sreću što imaju takvu profesora. Naprimjer, oni će sad, mislim, za 10 dana da idu u Milano, da li 15 ili 18 dana. Profesorka je uspela da obezbedi sredstva od Evropske unije, da odvede mlade ljude tamo, gde god se dešava bilo šta u vezi zvuka, ona vodi svoje studente i oni stvarno imaju velikog uspeha i stvarno rade odlično. I u razgovoru sa njima, pošto sam imao prilike da razgovaram s njima pre promocije knjige, to su jedni mladi ljudi, srednjoškolci, koji imaju jedno solidno znanje i sa kojim možete na ravnoj nozi da razgovarate o zvuku i o nekim stvarima. Sa druge strane, znate, zvuk se oblikuje prema medijima. Danas su mediji drugačiji. Danas mediji nisu samo radio i televizija, ako pričamo o našoj kući. Danas imate jedan novi digitalni etar, a to je internet. To znači da postoji velika mogućnost pravljenja podcasta, video igrica i raznih umetnosti. Pošto je umetnost danas se spojila i meša se jedna sa drugom. Danas vi, na primjer, na otvaranju jedne galerije, na otvaranju izložbe slika, video je veoma prisutan. Tako i što se tiče, na primjer, koncerta. Vi imate umetnost svetla, imate umetnost videa, imate umetnost zvuka, imate umetnost svega. I mogu vam reći da ja od tih mladih ljudi, kao od ovih srednjoškolaca o kojima sada pričam, kao i od mojih studenta na fakultetu, mnogo toga naučim. Ja sad više nisam siguran koga ovo učim. Obišli smo 3 studija, 13, 8 i 6 i ne znam, meni se neko najviše svideo studio 13 iz razloga što je to studio u kome se snimaju radiodrame i ima mnogo stvari koje mi nismo do sada imali priliku da vidimo. Tamo smo mogli da vidimo, osim snimanja dijaloga, kako se snimaju osi zvukovi poput otvaranja vrata, stepenica, hodanje po raznim podlogama i slično, što je bilo veoma zanimljivo. Također mi je drago što smo imali priliku da obiđemo fonoteku Radio Televizije Srbije. I moram da priznam da je isto također bilo veoma zanimljivo, zato što smo videli neke nosače zvuka koje do sada nisu čak svi imali priliku da vide. Videli smo kako se nekada snimao zvuk i saznali smo da RTS u svojoj arhivi ima zvukove velikih imena iz naše istorije i zabeležen njihov glas koji do sada nismo imali priliku da čujemo, koje posjeduje samo RTS. Šta je to što izdvaja vašu muzičku školu od ostalih u Srbiji? Pa pre svega moram da pomenem da smo mi jedna od, ja mislim, 7 škola koje imaju taj smer i da smo posebni po tome što imamo svoju učeničku kompaniju koja se bavi snimanjem i obradom zvuka za bilo čije potrebe. Znači, u svakom trenutku mogu da nas kontaktiraju, da nas pronađu na društvenim mrežama, HMS Production se zovemo, i pružamo usluge snimanja, obrade zvuka i svega što je u toj oblasti. Olga, da čujemo i tvoje utiske posle stručnog vođenja u Radio Beogradu. Moram da kažem da je definitivno bio jedan od boljih utisaka koje sam imala u toku mog srednjoškolskog obrazovanja. Jako je veliko, to mislim da ono što prvo ostavi utisak, kako su i studiji su stvarno u odnosu na to što sam previđala veliki, fonoteka na mene ostavila najveći utisak, zato što podsjeća pomalo na biblioteku sa svim tim kartonskim fasciklama u kojima se drže i magnetne trake i ploče i
nevratan je broj ploča koji su rekli da imaju oko 65.000 ploča i da kad shvatite da prate događaje koji su prethodili vašim babama i dedama, stvarno vam bude neverovatno. Pitala sam ljude koji tamo su zaduženi za fonoteku, rekli su kako imaju čak i zabeležene komentare koji su ljudi davali u vrijeme nekih velikih istorijskih događaja, imaju i zabeležene razne srpske velikane, tako da fonoteka je onako najveća se kosila mene, ali i pored toga Studio 6, tu se snimaju, orkestri mogu da se snimaju, a kao član orkestra to je naravno meni ostavilo najveći ubedljiv utisak. I videla sam i par puta koncerte koje su to održavali, tako da biti u nekom studiju koji gledate na TV-u je uvek neverovatan osjećaj. Čuli smo nešto o vašoj školi, srednja škola sa smerom za dizajn zvuka, sa kompanijom. Kaži nam još nešto o aktivnostima kojih očigledno imate priličan broj. Da, mi takođe učestvujemo i organizujemo takmičenje tonskih snimaka za srednje škole koje se održava ovde u Beogradu. Svake godine jako lepo učestvujete u tome, imamo 4 kategorije i uvek je lepo vidjeti kakve kreativne stvari donesu đaci iz cijele Srbije. Ali pored toga učestvujemo na internacionalnim projektima i razmenama od kojih je sledeći u Milanu u decembru na stručna praksa. Tako da. Jel idete? Idemo, idemo. Meni je pre svega drago što mi je omogućeno i što mi je fakultet omogućio da zapravo obiđem ovu kulturnu ustanovu i što sam imao priliku da vidim mesta na kojima ću možda u budućnosti raditi, kao i zapravo majstore na koje se mi ugledamo i posao koji oni rade. Veliko je blago za nas mlade da dođemo u ovakvu neku ustanovu i da imamo prilike da vidimo zaista fizičke artefakte, nečega što obično je potpuno neopipljivo. Dakle, zvuk mi uopšte ne gledamo na to kao nešto što možemo da dodirnemo ili da prokadamo ili nešto slično. Naročito sad za vreme interneta, kada je sve samo na klik ili kroz ekran ili kroz telefon, da ja se zaista spustim kroz memljive hodnike i vidim od svojih očeva, dedova, pradedova, njihove male sitne živote trenutke. Dakle, ja gde god ovde da gurnem prst, ja ću naći neko parče istorije. Jako je lepo videti da za čak neke stvari koje nisam uopšte imao, bio svestan da postoje, koje me nisu zanimale ili slično, da vidim da postoji vojska ljudi. Svi se trude, svi zaista pokušavaju da iskoriste najviše što mogu od svojih mogućnosti i to je najvažnije. Dakle, Studio 6, 8 i 13, video sam ih u filmovima i na slikama, evo sad smo ih prvi put posetili. I opet bih rekao da mi je velika čast što smo ovde bili. Za moje zanimanje koje je budućnosti verovatno dizajner zvuka, jako mi je drago što sam upoznao majstore koji se sada bave time i koji će nam možda nekad u budućnosti biti mentori. Primenjena tišina, da. Izražena sredstva radija i televizije, zvučna izražena sredstva radija i televizije jesu govor, muzika, zvučni efekti i ambientalni zvuk. Moram da priznam da sam se ja malo ovako ohrabrio i primenjenu tišini sam u ovoj knjizi stavio kao zvučno izraženo sredstvo. Ona je, što se mene lično tiče, najizražajnije
zvučno sredstvo u kreiranju dramaturgije nekog auditivnog ili audiovizualnog dela. Da bi se koristila primenjena tišina, ona mora da se pripremi. Na filmu se vrlo često ona priprema tako što, na primer, ona posle neke eksplozije, posle nekog velikog zvučnog nivoa, nekog glasnog nivoa se primeni, da bi stvarila kontrapunkt. Ona može da ima kontrapunkt i u nekom drugom smislu, na primer, kada smo već kod eksplozije, da eksplozija je toliko jaka da vi ostavite određeni prazan kanal, jer ne možete da je zvučno prikažete. Jer to je neverovatna jedna eksplozija. Znači, za nju je neophodna priprema i ono što je jako bitno, treba znati kada je uvesti, treba znati kada je završiti, šta ide posle toga, ali ono što je najbitnije, treba odrediti vreme njenog trajanja. Jer ako bude prekratka, ona može da bude kao tehnička greška. Ako bude predugačka, razbiće iluziju koju jedno audiovizualno i auditivno delo ima. Tako da, primenjena tišina koristimo na radiju, koristimo na televiziji, koristimo u muzici. Mozart je rekao da je muzika u tišini između nota. Koristimo u pozorištu. Primenjena tišina je jedno za mene značajno izraženo sredstvo i ona kao takva apsolutno zaslužuje jedno posebno mesto u analizi auditivnih i audiovizualnih umetničkih dela. Sad ćemo da je primenimo.